želja. Na Božić svako ima neku želju, pa tako ni ovaj neće biti izuzetak. Međutim, Deda Mraza čeka iznenađenje, jer ove noći na maloj farmi u Tenesiju na svet je došlo ljupko žensko tele. Ona će zauvek izmeniti život jednog dečaka. Nazvali su je Anabela. I verujte, nije čudno što je ova lepotica puna želja rođena baš na Badnje veče. Ispuni sve naše želje, la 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 la. Donesi nam ti veselje, la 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 la. Znam, Klempo, ali moraš priznati da je hrabra, a i naš Bil je baš voli, zar ne? Srećan Božić! Zdravo, srećan Božić! Deka Charles je verovao u Deda Mraza i on je imao želju za taj Božić. Naravno, nije ništa tražio za sebe. Vozite, gospodine Bakeru, hajdemo odavde! Želeo je nešto za svog unuka Bilija, jer Bili je imao problem. Šta je, Bili? Zašto ne pevaš? Pa, pevao je u sebi. Bezobrazni Holderovi, zašto ste tako zli? To što Bili ne govori ne znači da ne čuje. On ima uši, znate? Idite odavde. Vi ste grozni. Polako, Emily, dozvoli meni. Hoćete li da se vozite sa nama? Moji dečaci neće ići nikuda. Zdravo, Gase, srećan Božić. Znaš da ne napuštamo farmu. Zaboravljaš da smo i mi išli da pevamo. Tada si se radovao Božiću. Jesam, nekad. Više ne. A sada, kreni. Pa, idemo svojim putem. Izvini ako smo smetali. Pastere, nismo im dali poklon. Srećan Božić. Svako bi pomislio da gospodin Holder i njegovi sinovi mrze Božić. Chester i Paster su podle zmije. Nadam se da će Deda Mraz ostati bez poklona kada stigne do njih. Ma, naći će se već nešto. Stigli smo, Emily. Bilo je divno, zar ne? Pevanje je zabavno. Ne baš pevanje, nego badnje veče na vazduhu. Laku noć. Zdravo, gospodine Bakere. Srećan Božić i tebi, Bili. Srećan Božić. Da, Emily je uvek znala šta Bili želi da kaže. Hej, smiri se, Klempo. Idem da pogledam šta se dešava u štali. Hoćeš li da mi pomogneš? Dobro, Bili, odmah ću doći da te ušuškam. Kakav je to metež ovde?
si već dobila božićni poklon, Zvezdana? Zaista je predivna. O, da, Scarlett, i ti si prelepa. Gle, rupa. Ne smemo da dozvolimo da se beba prehladi. Zid sam sredio, ali ne znam šta ću sa Bilijem. Ne smeta Smiti, važna je namera. Srećan Božić, prijatelji! Postao si prevelik za ovo. Ili je deka postao prestar? Dragi Deda Mraze, volim te, Bili. Božić na farmi je uglavnom skroman, ali u gradu kod tetke Agnes nikad nije dovoljno raskošan. Ispuni sve naše želje, la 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 la. Savršeno. Savršeno. Pa skoro savršeno. Sveće. Slatkiši. Ukrasi. Nešto nedostaje. Znamo li šta je to? Dejte tu šta. I znamo gde ćemo ga naći, zar ne? Kada vam je brat umro, odustali ste od starateljstva nad dečakom. Ne možemo da pronađemo zakonski okvir. Vi ste moj advokat. Bogato vas plaćam da ga pronađete. Pa, ne baš tako bogato. Ako budem provela još jedan Božić bez Bilija, uvek dobijem šta želim. Uspomene mogu da budu i lepe i ružne. Muzička kutija podsjeća deku na njegovu ćerku Saru i daje mu snagu da sam odgaja njenog sina. Istovremeno vraća ga u noć u kojoj je Bili izgubio glas. Da li će Bili biti dobro? Žao mi je, ali ostaće nem. Ako neko dokaže da i lekari greše, to će biti deka. Nikada se nije predao. Oko ponoći Klempa je pošao u štalu. I to zbog tajne legende o Deda Mrazu. Niste čuli za nju, zar ne? Pa naravno, kad je tajna. Legenda kaže da baš ove noći Deda Mraz donosi životinjama naročit dar. Po legendi
vikendi Deda Mraz ne donosi poklone samo deci. A sada, progovorite! Srećan Božić! Srećan Božić! Mama, ko je ovo? Ja sam Deda Mraz, ali pitanje je ko si ti? Da pogledam. O, ti si sigurno Anabela. Došla si tačno na vreme. Ej, šta ti je to u ustima, Smiti? Pa ja... Opet si pojeo moj ručak? Šta da radim? Uvek sam gladan. Ja sam svinja, ali obećavam da ću odmah započeti dijetu večeras. Klempo, druže, šta ima novo? Ja sam prava osoba za pitanje šta ima novo, jer jedini znam šta ima novo, a odgovor glasi šta si pitao? Ja nikako ne mogu da savladam letenje. Zato što treba da letiš u vis. Ne brini, Olivere, uskoro ćeš leteti sa orlovima. Gospođice Scarlett, vidim da si ljubka kao i uvek. Zaista misliš, a to sigurno kažeš svima. Nisam više mlada kao nekad. Deda Mraze, Nekad. Deda Mraze, ja sam dobila najlepši božićni poklon. Potpuno se slažem, Zvezdana. Gde je nestala? Zašto tvoje krave imaju ovo na glavama? Nisu krave, već moji čarobni jeleni, Anabela. Pomažu mi da letim. Letiš? Letenje je kao da šetaš nebom. Tako mogu brzo da obiđem svet. Budi mirna. Tako, sada si pravi poklon. Pa moram da pođem. Čeka me još mnogo dobre dece. Uživajte u moći govora i ne zaboravite, to je naša tajna. Srećan Božić! Srećan Božić! Ho, ho, ho! U ovo doba, kad decembar donese stud, dobrima uvek nagradim trud. Ako u sebi još radost nosiš, već ti ne treba dar. Nemoj da moliš, niti da prosiš, jer u mašti si car. Svoju dušu otvori, priliku stvori, ostvari najlepši san. Samo veruj u mene i čekaj me na ovaj dan. Hajdemo unutra, dušo. Želim da idem sa njim. Hoću i ja da letim. O tome moraš da porazgovaraš sa Deda Mrazom. Zar će se vratiti? Hoće, sledeće godine. Fino, čekat ću ga ovde. Moraš nešto da znaš. Godina je vrlo duga, mlada damo. Bolje ga sačekaj u štali. Ili možda grešim. Mama, smijem li sledeće godine da tražimo Deda Mraza da letim sa njim? Molim te. Možda, dušo, ako budeš dobra. Dobro jutro svima! Ja sam Gizdavko, vaš gromoglasni petao. Ej, da li tamo vidim neke nove piliće?
prošla godina. Ne, dušo, prošao je tek jedan dan. O, ne mogu danas da započnem dijetu. Počeću od sutra. Da li ću danas poleteti? Božićno jutro je bilo puno iznenađenja. Neka su bila prijatna, a neka baš i ne. Ko je smislio da Božić bude u ovo doba godine? Zašto nije u julu kada nema snega i kada su rasprodaje? Agnes! O, ja se radujem. Jao! Vilijeme dušo, dođi da poljubiš svoju tetku. Dođi, dragi moj, ispričaj mi sve o sebi. Da, ti... kako je u školi? Nije važno, pričat ćemo kasnije. Pogledaj šta ti je tetka donela. Otvori poklone, dušo. A ovo je za tebe, Charlese. Srećan Božić. Ovo je iz Pariza, znaš, iz Francuske. Tetki Agnes je bilo stalo do Bilija baš koliko i njemu do njenih smešnih poklona. A onda je spazio nešto. Šta je to? Pogledaj napolju. Ljubav na prvi liz. Da vidimo, zove se Anabela. Brini o njoj, volite Deda Mraz. Jao, poklonio si mu kravu za Božić? Ne, Deda Mraz je. Učiš ga da veruje u te maštarije? Neće mu škoditi, posle onoga što je prošao. Tačno. Farma ga stalno podsjeća na onaj užasni požar. Ovdje nije bezbedno za dečaka koji ne govori. O, Agnes. Billy je potrčao za Anabelom u štalu bez ikakvog razmišljanja. Kada je shvatio gde je, premro je od straha. Čiha, nazdravlje. Samo sam rekla nazdravlje. I pustila mačku iz džaka. Ne mogu da poverujem. Deda Mraz će biti ljut. Ovo je loše, vrlo loše. Gde je William? U opasnoj štali, zar ne? Zar ne? Pazite, dolaze, ne smeju da nas čuju. Billy, jesi li dobro? Ne možeš tako da podižeš dete. Nemoj pred njim, Agnes. Dobro, hajdemo u kuću dok me ne okuže ove smrdljive životinje. Nisam ja. Fuj. O, kakav užas. Ne stoj tamo. Dolazim, Agnes. Jesi li dobro? Zaslužila je ovako nešto. Ovo je odvratno. Čuo sam to. Stanite, smirite se malo. Tačno je da ne smemo da govorimo pred ljudima, ali sve će biti u redu ako oni ne saznaju. A Billy, nikome neće reći, ili možda grešim, a? Da, nikome neće reći. Zar ne, Billy? Nećeš, a? Anabela, dušo, znaš, Billy ne može da govori. Preći ću na stvar. Brinem za Williamovu dobrobit. Billy je ovde dobro, Agnes.
Otkako je moj brat preminuo i tvoja ćerka umrla. More me brige zbog Vilijama. Šta će biti sa tim ubokim, jadnim detetom? Jadnim? Zar ne vidiš koliko je srećan? A pored Anabele više se ne plašiš Tale. Ti zaista veruješ u to? Nikada nisam čula ništa gluplje. Dječaku ne treba krava nego lekar. Doktor Hayward je rekao da je nemoćan. Ivor, dečaku treba pravi lekar, a ne veterinar koji leči i svinje i ljude. O, naravno. Naravno. Ti si se trudio, a ja ću mu pružiti najbolje što može da se kupi. Zašto sad, Agnes? Kada si mogla, nisi ga htela. Predomislila sam se. Biću mu savršena majka. Williamu će biti bolje sa mnom u gradu. Odgovor je ne. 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 Nećeš dobiti Bilija. To ćemo još vidjeti. Nisam rekla posljednju reč. Angažovala sam advokate. Nismo hteli da čujemo ni njenu prvu reč, ali bismo se radovali posljednjoj. Ili možda grešimo? Sviđa ti se mašna? Deda Mraz mi ju je dao. On ima krave sa nečim na glavi. Mislim da se zovu jeleni. Oni mogu da lete. Ja ću naučiti. Pitaću Deda Mraza kada dođe sljedeći put. To će biti moja želja. Bili, šta to radiš? Vidi šta sam dobila. Wow, odakle ti ona? Baš je slatka. O, znam. Prerušio si u jelena. Pa... Divno, ja imam Deda Mrazove sanke. Hoćeš li da budeš patuljak? Ne, ja ću biti patuljak, a ti Deda Mraz. Nadam se da se slažeš. Emily je uvek znala šta Billy želi. Ponekad je izgledalo da zna i pre njega. Uz novu prijateljicu Anabelu, ovo će biti Božić koji će Billy pamtiti. Hej, stanite! Sačekajte me! Mislim da sam letao. Stvarno? Kako je izgledalo? Da, mislim da jesam. Nevolja, da, nevolja. Hej, Baki, vidi ko je došao. Šta je ovo? Ne znam, ali probili su nam ogradu. Hej, šta se to događa? Tata, upali su na naše imanje. Ma šta kažeš? Da, probili su nam ogradu. Treba ih naučiti pameti. Ma šta kažeš? Baš lepo tele, a? Povedite tele i psa i nestanite. Da li smo u nevolji? Ne znam, baš. Može li Charlie da hrani to tele? Možda bi trebalo da svratim do njega i naplatim štetu koju mi je počinio. Dušo, da li si se lepo provela? Mama, Billy je moj najbolji drug. Mama, a zašto on ne može da govori? Znaš, Dušo, jednom je u štali izbio veliki požar. Svi smo jedva preživeli, računajući i Bilija. Od tada ne govori. Uopšte? Da. Ja ću govoriti za oboje. To bi bilo lepo,
ali naš dan pričanja je pri kraju. Zar ne možemo uvek da govorimo? Znaš, draga, ništa nije večno. Scarlett, Anabela kaže da će preleteti ceo svet. Ma da. Ne, rekla sam da ću pokušati. Nemaš ono što je potrebno, krila. Mrzim kad vidim da se snovi ruše. Poznato je da su svinje debele, a da krave ne lete. Neka mašta, snovi su važni. Potpuno se slažem. I ja sam maštao o tome da postanem slavan, kao Lesi, znate. Dobro, možda ne baš toliko. Da. Želim da letim čak do Wish I may, wish I might own my favorite star. Let me feel, let me see the world from where you are. Someday soon, Mr. Moon, I will touch your face, flattered by Lady Butterfly, challenge eagles to a chase. Round and round and up and down, no boundaries, no fear. My heart was born to dream, to see the world from way up here. Was born I tako je prošao još jedan Božić. Kada se probudila, Anabela je potrčala da pogleda da li su joj krila porasla preko noći. Ne, krave ne lete, sve je bio samo san. Pošto nije govorila, Billy je pomislio da je i on sanjao. Šerife, Gase, nešto se dogodilo. Da, Charlie, bojim se da je tako. Tvoj unuk i njegovo tele napravili su štetu kod Holderovih. Probili su ogradu. Pa, veoma mi je žao, Gase. Platit ću tu štetu. Znaš da hoću. Pusti te priče, Charlie. Obojica znamo da nemaš para. Ali, Gase... Zato i ne tražim novac. Umesto toga daćeš mi svoju mladu kravu. Dovedite je. Ali, nema prava. Zar ne? Bojim se da ima. Samo ti činim uslugu i onako ne možeš da je hraniš. Znaš šta, Charlie? Ako zakupiš novac za 24 sata, Gas će ti vratiti tele. Hvala, ali gde da ga pronađem? Hajdemo. Hajde, glupa kravo. Šta da radim, Klempo? Ovo je bila Sarina najmilija igračka. Obožavala je staru muzičku kutiju.
svratio sam da vidim kako si. Kako je, dečak? Da imam para, rado bih ti dao. Znam. Mislim da sam rešio problem. Šta si smislio? Ne smeš zauvek da budeš vezan za stvari. Biliju je potrebna Anabela. Reći ćeš Gasu da je dovede kad dobije novac. Naravno, Charlie, ne brini. I tako, deka je uradio ono što je morao. Prodao je muzičku kutiju. I vratio Anabelu. Znao je da je naše prijateljstvo dragoceno. Spring is on the hillside, the sky's an easy blue. It's a perfect time for all those things that we both love to do. Like taking walks and having talks, or staring at the stars, while slowly we discover what we want and who we are. Seasons come and seasons go, and the world keeps rolling round. You got me and I've got you, and that's the sweetest thing we've found. It takes a little time to find a heart you really trust, but it'll take you to forever and make you friends like us. Summer is a daydream, drifting through the trees. Whatever we can dream of is something we can be. Watching early evening fall and counting fireflies, a harvest moon above us as crickets sing their lullabies. Autumn comes and winter's close behind. Winter's close behind. A friend is someone you can turn to when the sun don't shine. Seasons come and seasons go, and the world keeps rolling round. You got me and I've got you, and that's the sweetest thing we found. It takes a little time to find a heart you really trust, but it'll take you to forever and make you friends like us. It'll take you to forever, and make you friends like us. Deka je dobro postupio. Te godine Anabela, Billy i Emily bili su nerazdvojni. Družiš se sa devojčicom i kravom. Zašto, Billy, reci? Ostavite ga na miru. Pusti Bilija da sam kaže. O, zaboravio sam, on je nem. Ljubomorni ste jer nemate prijatelje. Ćuti, Emily. Takvom prijateljstvu reči nisu bile potrebne. Tata, sećaš li se onog Bilijevog teleta? Opasno je. Napalo nas je bez razloga. Da, nismo ga dirali. Zar ne, Buggy? Išli smo svojim putem, zar ne? Pozvaće šerifa, Moji dečaci ne lažu. Gase, nisu ti ispričali celu istinu. Vozač autobusa je sve dobro video. Idite odmah u svoju sobu.
Sa vama ću popričati kasnije. Ali tata... Da niste pisnuli! Šta je to sa tobom? Postao si mrzovoljan i grub, a tako vaspitavaš i svoje sinove. Da li si se zapitao dakle Charliju novac da otkupi Anabelu? Reći ću ti. Uzeo je muzičku kutiju svoje ćerke i odneo je u zalagaonicu. Za nju su bile vezane mnoge Charlijeve uspomene, a ti bar znaš kako je to kad izgubiš nekoga. Nadam se da je vest dovoljno dobra. Mislim da sam našao zakonski okvir. Divno. Konačno ste zaslužili novac. Dečak je sada vaš. Bićete zajedno za Božić. Znate kada čekate da dođe određeni dan? Vreme kao da uspori, ali želje su vredne čekanja. Nije važno koliko ono traje, ni kakve su prepreke. Šta si sad smislila, Agnes? Došla sam po Vilijama. Nemam vremena za gubljenje. Preko mene mrtvog. Srećom, to nije potrebno. Sud mi je dodelio starateljstvo nad Vilijamom. Šta? To je nemoguće. Sve lepo piše, Charlese. Sudija se složio da dečaku na farmi prete opasnosti. Moje starateljstvo važi do trenutka kada opet progovori. A to se neće dogoditi. Zar ne? To je besmisleno. Ali po zakonu. Ako se budeš opirao, pozvaću šerifa. Vilijam, dragi moj, dođi kod tetke Agnes. Dopašće ti se sa mnom. Bogata sam. A sada idi da se spakuješ. Agnes, Billy i ja imamo samo jedan drugog. Dajem vam 30 minuta. Kupit ću ti pristojnu odeću, ići ćeš na akademiju i moraš da se ošišaš. Moj automobil? Moj lepi automobil? Ovo je sigurno tvoje maslo, Charlese. Ne poriči, vidim ti u očima. Želim da odem. Pozovi šlep službu s mesta. Badnje je veče i niko ne radi. Moram da zamolim nekoga da dođe. Sutra. Sutra? Bojim se da brže nije moguće. Billy i ja ćemo provesti još jedan Božić zajedno. Samo deo Božića. Ujutru ćemo otići. Ovako ili onako? Klempa nije želeo da propusti ono što je Anabela čekala cele godine. A sada progovorite! Ops. Hajde, pitaj, ali pristojno. Anabela, šta želiš da pitaš? Mama je rekla da smem da tražim ako budem dobra. A bila sam baš dobra. Pa dobro, šta želiš? Kaži. O, to je velika želja. Dobro si razmislila. Cijele godine je pričala samo o tome. Onda si sigurna da baš to želiš? Potpuno, baš to želim.
svima! Sve sam sredila. Uskoro polazimo. Pazite na moj automobil! Moramo da se rastanemo. Ovo je za tebe, Bili. Hajde, otvori ga. Unutra nema ničega. Deko ja. Govorim. Bili, progovorio si, progovorio. Čuo sam. Koliko se radujem. Deko, zašto plačeš? To su suze radosnice za najlepši božićni poklon. Oprostite se pa da pođemo. Bili ne ide nikuda sa tobom. Ide. Hajde, kaži joj. Ja volim mog deku. Šta si to rekao? Rekao je da ne ide. Zar ne, Agnes? Dođi, Klempo, idemo da kažemo Anabeli. Anabela, ja govorim. Anabela, reci nešto. Božić je, možeš da govoriš. O, šta joj je, da nije bolesna? Anabela je dobro, Bili. Dala je svoj božićni glas tebi. Nikada neće govoriti. Ali šta je sa njenim letenjem? Zar nije to želela? Ne, Bili. Anabelina želja bila je da ti progovoriš. O, Anabela! Gase, otkud ti ovde? Ja i moji dečaci ti dugujemo izvinjenje. Ajde. Izvinite. Molim. Žao nam je. Znam da nisam bio dobar sused, ali kada sam čuo da si založio muzičku kutiju, postideo sam se. Znam koliko ti znači. Hvala, Gase. Znači mi više nego što misliš. Momci, skinite kape pred damom. Gas holder, gospođo. Valjda ne odlazite. Pa znate, Charles navaljuje da ostanem na božićnoj večeri. Pa? Pridružite nam se. To je baš lepo od vas. Hoće li doći gospođa Holder? Nema gospođe Holder. Stvarno? Baš su slatki dečaci. Tetka Agnes uvek dobije ono što želi, a Buster i Chester su dobili šta su zaslužili. Od tada je prošlo mnogo Božića. Stara farma se nije mnogo promenila. Emily i ja smo se venčali, a Anabela je postala prava baka. Ideš li, Bili? Odmah dolazim, Emily. Znaš da volim da obiđem životinje na badnje veče. Smešan si. Ponašaš se kao da razgovaraš sa njima. A kako znaš da ne razgovaram? Voleo bih da joj kažeš. Znam šta bih tražio od Deda Mraza. Sećaš li se ovoga? Anabela, zabrinut sam za nju. Spavaj, Emily. Idem samo da je obiđem.
Ne! Ho, ho, ho! Tu si, Anabela. Svuda sam te tražio. Nisam zaboravio ono što si uradila za Bilija. A da nikada nisi tražila ništa za uzvrat. Nešto ti nedostaje. Anabela, sada si pravi poklon. Da li se sećaš svog sna? Neko ti je poklonio želju. Opet mogu da govorim? Srećan Božić, Anabela! Srećan Božić, Billy! Da li si spremna da poletiš? O, da! Onda nas povedi! Ha! Billy, vidi, ja letim! Srećan Božić, Anabela! Srećan Božić! Božić je vreme stvoreno za želje. Ispunjavaju se onima koji veruju, bez obzira na godine. Uloge tumačili Violeta Peković, Tatjana Stanković, Nebojša Burović, Goran Peković. Prevod Predrag Kovačević. Majstor tona Nebojša Burović. Obrada Dexin Film. Start to be completely free. If you believe in yourself, it's easy.